Zdravo Nući, trenutno se nalazimo na snimanju tvoje nove pesme, novog spota. Ajde reci mi nešto više o njoj. Pa možda najzanimljivija stvar, ponovo moja pesma počinje sa tagom Jelovo Popov. Ja, napravili smo pauzu neplanirano, eto, kao tako sam se zavozao malo sa žanrovima. Nije dugo bilo tog Nući zvuka, eto sad, mislim, dovoljno sam ti odao time što kreće se Jelovo Popom, tako da ide jedan onako stari novi banger. Da li to znači da si potpuno siguran da će ta pesma biti hit, jer svaka pesma koju ti je on uradio je bila hit? Pa ne, mi se toliko družimo, mi smo stalno u kontaktu i stalno se viđemo, sad ja i on putujemo, često nismo tu. I evo imamo ovu, još nekoliko pesama smo uradili ponovo zajedno, kao što su Vrum, Lokalo, Crnoko i ne znam, sve ostale. Tako da ne gledam ovo kao da je bila neka pauza saradnje, prosto i svi generacije Z proširile, imamo više producenata, kako dolaze projekti, tako se više ni ne gleda to toliko ko šta radi. Tako da sigurno je pesma moćna, to je jedino što može se dobije kad se spojimo Popov i ja, tako da jako, jako energična pesma. A reci mi ko je pisao tekst? Ja, Laki Sosa i Relja Torino. Eto, čak se i tu delimo, jer mislim, stvarno toliko smo obave započeli da imamo, da prosto ta raspodela poslova mora da postoji. I samo kad sam snimao vokale, jedan dan smo se okupili tad svi u studiju i bukvalno je cijela pesma nastala. Tako i obično ide kad radimo, kad je Jelovo Popov FT Nući. Reci mi, koliko generalno učestvuješ u stvaranju svoje muzike kao i spotova? Mnogo, mnogo, pogotovo kad su pesme u pitanju. Što se tiče spotova, možda sam imao par spotova karijere, sam onako skroz prepustio. Sam imao neke druge obaveze, nisam imao vremena toliko se posvetim tome, ali kad su pesme u pitanju, pa mislim, to je, da kažem, autorski rad moj. Da. Dosta sam uključen. I opet se pominju bivše devojke. Pa da, da, opet da, da, da. U malo drugačijem možda kontekstu, ali opet je kontroverzan tekst, opet je neka igra reči, kad ljudi misle da sam sve potrošio što može, ja, evo, izbacio sam još neke fazone. Tako da je baš onako, ja to zovem Nućijevka, prava Nućijevka pesma. Da li imaš neku svoju najdražu pesmu? Pa jedna od najdražih je možda Crno oko, volim Bebo 3, volim i Bebo Keci jer je to pesma koja mi je promenila život, tako da nek bude to neki top 3 onako, ajde. Reci mi, za Crno oko se stalno spekulisalo da je posvećena pesma, jel jeste? Nije, ne znam što je, ljudi, i u ovoj pesmi spominjem crnu devojku, tako da onda je možda i ova posvećena, ne znam, nešto me sve, a stvarno kad sam bio mlađi, kao ono, kad me pitaju kao tvoj tip devojke, sigurno bih rekao kao plavuša, sad mi to više, ta boja nije bitna, evo kroz pesme mi se sve nešto nameđe tamno, crno, vidjet ćemo šta će biti u životu, tako da za sad nisu posvećene.